Au. Tihi glas prolomio se kroz čarobnu šumu. Ne zato što je nekoga zabolelo, već zato što je mali ježić Boko ponovo pokušao da zagrli svog najboljeg prijatelja. Malo Lane napravilo je korak unazad. Nije do tebe, reklo je nežno. Samo tvoje bodlje malo bockaju. Bocko se nasmešio, ali samo na trenutak. Kada je ostao sam, pogledao je svoje bodlje. Bile su oštre, Baš kao i juče. baš kao i svakog dana. Zašto ne mogu da budem mekan kao zeka, šapnuo je. Zašto ne mogu da zagrlim nekoga? Te večeri nije izašao da se igra. Seo ispod starog hrasta. I ćutao. Baš tada začulo se nežno zveckanje. To su bili zvončić i cirkončić. Nisu odmah postavljali pitanja. Seli su pored njega. Nekada i tišina najbolji razgovor. Posle nekoliko trenutaka zvončić tiho reče: Hoćeš da nam ispričaš šta te muči? Bocko duboko uzdahnu. Mislim da niko ne voli moje bodlje. Cirkončić se nasmeši. A da li znaš čemu one služe? Da bodu, Ne. da štite. Bocko zbunjeno pogleda prijatelja. U tom trenutku začuo se tihi cvrkut. Ispod žbuna drhtalo je malo ptiće. Bilo je samo. Plašilo se. Bocko mu polako priđe, nije znao šta da uradi. Samo je seo pored njega. Toplina njegovog tela zagrejala je ptića. Mahovina između bodlji bila je mekana poput jastuka. Ptic se sklupčao. Posle nekoliko trenutaka mirno je zaspao. Bocko nije mogao da veruje. Nisam ga povredio. Nisi, rekao je cirkončić. Zato što bodlje nikada ne odlučuju. Srce odlučuje. Dok je ptić spavao, iznad njih se pojavila baka sova. Na njenim krilima blistale su sitne zvezde. Svaka bodlja, rekla je, ima dve strane. Jedna može da povredi, Druga može da zaštiti. a samo dobro srce zna koju će pokazati svetu. U tom trenutku dogodilo se nešto neobično. Jedna Bokova bodlja zasvetlala je toplom zlatnom svetlošću. Pa druga, pa treća. Ubrzo su njegove bodlje ličile na male zvezde. Krijesnice su počele da plešu oko njega. Mesec se nasmešio. Čak su i oblaci zastali da pogledaju. Bocko više nije želeo da nema bodlje. Shvatio je da ga one ne čine drugačijim. Dobrota ga čini posebnim. Od te večeri svi stanovnici čarobne šume znali su jednu malu tajnu. Ako se izgubiš u mraku, Potraži ježića čija bodlja svetlucaju. neće te bockati. Pokazat će ti put do kuće. A možda će ti, baš kao pravom prijatelju. Pokloniti i jedan nežni zagrijaj. Tada se začulo poznato zvonce. Zvončić se nasmešio. Laku noć, mali prijatelju. Cirkončić dodade: Zapamti, nije važno kako izgledaš s polja, najlepše bodlja kao i najljepše reči nastaju iz dobrog srca. Mesec je ugasio posljednju zvezdanu lampu, Šuma je utihnula. a novi snovi polako su krenuli prema svakom prozoru. Laku noć. Laku noć.